Hvala puno, poštovani narodni poslanici, poštovani građani Srbije. Samo par napomena oko brige o mladima, koja je za nas izuzetno važna i koja je sastavni deo i budžeta koji je pred vama i, rekao bih, celokupne ekonomske politike kojom se bavimo u poslednjih 10 godina. Ja sam to i juče govorio, za naše mlade najvažnije je da vide da Srbija ide napred, da vide optimizam, da vide nove škole, nove bolnice, nove autoputeve, da vide da se otvaraju nove fabrike, da oni imaju mogućnost da zasnuju radni odnos, da svoje snove ostvare ovde, da zasnuju svoju porodicu i kroz mere pronatalne politike koju sprovodimo i u koju nikada više nego danas nismo ulagali. I taj optimizam je veoma važan i nije ni slučajno što i po istraživanju Bečkog univerziteta, odnosno instituta, izvinjavam se, vi imate podatak da se veći broj mladih ljudi u Srbiju vraća nego što odlazi iz nje. A pokazali smo se koliko smo ozbiljni tokom pandemije COVID-19, pokazali smo se i da je stopa nezaposlenosti danas rekordno niska, uprkos najvećoj ekonomskoj krizi od Drugog svetskog rata na ovamo u celom svetu. I mislim da je ta generalna percepcija Srbije kao, na kraju krajeva, ne samo percepcije, nego i po pokazateljima najbrže rastuće ekonomije u poslednje 2 kumulativne godine u Evropi, upravo jedan od najvažnijih faktora koje naše mlade usmerava ka tome da ostanu u Srbiji i da svoje snove, kažem, ostvare ovde. Ali nevezano samo za taj generalni dojam i generalni utisak i generalnu perspektivu, ono što je meni važno je nekoliko konkretnih inicijativa koje smo sproveli u 2022. godini, koje nastavljamo i u 2023. godini i o kojima želim sada da govorim. Prvi je moja prva plata. Dakle, niko se toga nije setio, mi smo se od 2020. godine setili da damo mogućnost našim studentima i đacima koji to žele da steknu svoje prvo iskustvo u nekim kompanijama, u nekim fabrikama. Kao što znate, najteže je uvek da nađete prvi posao. Ako pomognemo da se pronađe prvi posao, ako pri tome država i da deo plate za te naše mlade, onda smo veliku stvar uradili. I to je program Moja prva plata koji se uspešno sprovodi od 2020. godine, dakle 2020., 2021., 2022. Preko 30.000 mladih je svoje prvo radno iskustvo steklo kroz ovaj program. Pri čemu smo ove za narednu godinu povećali naknade gde će svakom od tih mladih koji dobije posao uz platu koju dobija u toj kompaniji za prvo radno iskustvo od države dobiti i 30.000 dinara ukoliko ima fakultetsko obrazovanje, 25.000 dinara ukoliko ima srednju školu. Dakle, doprinosimo delom i plati upravo kako bi stimulisali poslodavce da učestvuju u ovom programu. Preko 10.000 kompanija u Srbiji učestvuju u tom programu i ovo je za nas jedan veliki uspeh i pokazatelj i način kako treba pomoći mladima konkretnim merama da se zaposle i da na osnovu toga dobiju i stalan posao. Ono što je posebno meni važno, pošto smo čuli i par poslanika koji govore o studentima, sve su to naravno floskule i želje, ali mi smo i konkretne stvari uradili tokom samo ove 2022. godine. Ja kažem, radi se o veoma teškoj godini kada je ekonomija u pitanju. Mi smo uveli praksu plaćanja, dakle plaćamo praksu ukoliko studenti idu na praksu kod državnih organa. To do sada nije bilo i to je upravo jedan od načina da našim studentima obezbedimo i dodatni prihod kako bismo im olakšali njihovu poziciju u ovom trenutku. Takođe smo povećali broj budžetskih mesta na master studijama za osetljive grupe po afirmativnim merama i to smo povećali za 138 mesta plus strukovne studije još 119 mesta. Dakle, ovo je upravo bio zahtev studenata sa kojima sam se ja više puta i susretao i kako smo to obećanje dali, tako smo ispunili. Sada kažem, imate 138 mesta više za budžetska mesta kada su fakulteti u pitanju i za strukovne studije još 119 mesta, što je izuzetno važno i kažem, to je bio veoma važan zahtev naših studenta. Inače, takođe smo u razgovoru i pregovorima sa njima dozvolili i studentima da učestvuju u programu Moja prva plata, što je takođe jedan od načina da ih i finansijski pomognete, ali na kraju krajeva i da steknu svoje prvo iskustvo. Juče sam govorio o tome i ponoviću, mi smo ove godine povećali stipendiju sa 8.400 dinara na 13.000 dinara.
Povećali smo takođe i učeničke kredite sa 5.400 na 8.400 dinara, dakle za 50% smo povećali ta davanja studentima, upravo kako bi ublažili negativne posledice ove krize koja utiče i na njih, utiče i na nas. I ono što je posebno važno meni, jedan od poslednjih zahteva studentskih organizacija bio je studentska kartica, kartica koju mogu da koriste i oni, odnosno oni prevashodno, da vrše plaćanja, da dobiju popuste u raznim institucijama, prodavnicama, maloprodajnim lancima i tako dalje. Mi ćemo tu inicijativu završiti do kraja naredne godine, dakle intenzivno se već radi i na softverskom rešenju i na modelu i na svemu ostalom, kako bi ta studentska kartica postala i kartica za plaćanje sa velikim brojem benefita za naše studente. Inače, ono čemu je Darija i na čemu Darija na kraju krajeva i radi kao ministarka za porodicu je da uvedemo i dečije kartice takođe, a boračke kartice smo uveli već ove godine. Dakle, upravo kartice koje nude čitav niz pogodnosti za naše borce kako bi im olakšali negativne posledice ove krize koja trese ceo svet u ovom trenutku. Dakle, jedno su želje, jedno su čestitke, jedno su floskule, ali ovo su konkretne aktivnosti, konkretne stvari koje radimo upravo kako bi podržali i naše studente, upravo kako bi podržali i naše mlade da svoje snove ostvare u našoj zemlji. Hvala puno. Se prave blesavi